Naš sljedeći sagovornik je Ivana Kuzmanović, autor najprodavanijeg romana na Beogradskom sajmu knjiga koji je za nama. Dobro jutro, dobrodošli u Jutarnji Pink. Hvala, bolje vas našla. Dobro jutro. Šta to piše u tom romanu da je bio najprodavaniji? Lemurova ljubav, evo, neke kamere mogu to i da vide, ja ću da držim. Lemurova ljubav je prethodno, to je bilo prošlo. To je manje od tri. Najprodavanije, a manje od tri ovogodišnji sajam. Nemam ideju šta je to manje od tri, a vi... E pa, u tome i jeste caka. Manje od tri, nećemo da čujemo. Manje od tri će znati oni koji budu pročitali roman šta znači. Ja samo mogu da najavim da je manje od tri više od svega. I naravno da kažem da su u pitanju ljubavni romani, oba romana, i Lemurova ljubav i manje od tri. Zajedno grade jednu celinu, međutim, mogu se čitati odvojeno. To su oba romana ljubavnog žanra, je li tako? Da. E sada kad kažemo ljubavni roman, šta nam najčešće padne na pamet? Klasična ljubavna priča sa nekim mačice zašećerenim happy endom. Ono što, zbog čega je nastao roman Manje od tri, je upravo taj razlog što u Lemurovoj ljubavi nije postojalo ništa tako zašećereno i slatko, iako nije tužno, optimistična je knjiga, međutim, ostala je jedna onako rana na duši glavne junakinje. I onda prošlogodišnjeg sajma, pošto je Lemurova ljubav doživjela tri izdanja za godinu dana, čitateljke uglavnom, a boga mi i čitaoci, pitali su me šta je to u stvari bilo sa Unom i Igorom, kako se ta priča završila. Nekako su me naveli da napišem taj drugi deo, ako se tako može nazvati, mada kažem, potpuno se zasebno čita. A ono zbog što je interesantno je da je patnja kroz koju je glavna junakinja prošla, kod nje je iznedrila neke takve promene i dovela do nekih takvih kvalitetnih pomaka da je upravo kroz tu patnju, možemo da kažemo, prvi put doživjela pravu ljubav prema sebi iz koje je moguće doživjeti ljubav prema drugome. I onda sam želela da u novom romanu pokažem kad se mi pomerimo kako onda privlačimo druge ljude u svoj život, drugačije događaje, jer sve funkcioniše negde na principu tih sličnih frekvencija i vibracije. Kada ste počeli da pišete? Počela sam da pišem pre tri godine. I već je najprodovaniji autor. Ja mislim da je mala tajna u tome što su romani autobiografski. Tako da sam ja svoju zaista iskrenu emociju prenela u njih. I onda, kao i svaka iskrena stvar, kao svaka stvar koju pokušamo da podelimo sa drugima, koja je autentična, koja ide iz naše duše, stigne to negde. To se najbolje osjeća u muzici kada pevač iznosi neku hiljadu puta čutu ili muzičar ili odsviranu pesmu i onda nekoga takne. E pa tako ga je zbog te fine emocije i u svakoj drugoj naravno umetnosti nego sada pokušavam da povežem ove stvari koje... Sada ste spavali muzičar, bavili ste se i muzikom niz godina. Koliko ste spavali muzikom, s kim ste sve radili, gde ste nastupali? Da baš kažem tačno koliko godina ste se bavila muzikom. Muzikom sam se bavila pa više od 15 godina. Prestala sam da pevam negde pre te 4 godine, znači malo pre nego što ću početi da pišem. Počela sam da pevam sa Askama. Sada mnogi mlade generacije sada ne znaju, mada svi znaju za Viktoriju, koja je inače i okupila Aske. To je bio u to vreme zaista popularan ženski vokalno-plesni trio. Uvek je bila jedna plava, to je bila Viktorija, jedna crvenokosa, jedna crnokosa. U trenutku kada je Suzana Perović napustila grupu, ja sam se tad bavila manekenstvom i bile smo na nekoj turneji po Makedoniji i Snežana mi je prišla i rekla, jeli bi ti pevala? Mislim, imala predstavu ni zašto me to pita, niti mi je padalo na pamet da bih mogla da pevam. A ja sam rekla, ne znam, ona kaže, ali si ti farbala u crveno, pošto je to bilo u tesnoj vezi, pošto sam ja pristala da se ofarbam u crveno, već 85. godine sam nastupila sa Askama na Mesamu, sa Torbinom pesmom Hajde zagrli me čvrsto. I tako je to krenulo. Da. Bili ste... Pa mogu ja da pitam nešto? Nešto, Ristić ima nešto da se pita. Izvolite, gospodine Ristić. Pa ne, ovo u slušalicu, kažem, ostavite knjige, ali je dama udata, pitaju. Pitaju slušalci koji... Pitaju slušalci, pa dobro, to nije nikakva tajna. Nisam udata, ne. Slobodni. Ili ih interesuje da sam bila udata ili... Pa ne, oni interesuje li se sad slobodni, ali sad vi možete da kažete, kad je gradonačelnica Pančeva mogla da kaže za koga je udata i kako je, možete i vi... Ja nisam udata, evo, otvoreno. Ali bili ste? Bila sam. Za kolegu muzičara, da.
Telefon će ostaviti posle. Ne, ima sajt na Poleđini knjige, tako da svako ko kupi knjigu manje od tri pozadi ima sajt, ja odgovaram svojim čitaocima. Šta je to sad svim lepim ženama palo na pamet da pišu knjige? Tu bila Ivana Mihić, napisala odličnu knjigu. Jeste, pročitala sam knjigu, odlična je knjiga, zaista duhovita, baš mi se dopala. Šćepo, piti dalje. Bili ste maneke, novinar, stjordesa. Koja će sljedeća delatnost da bude? Ja trenutno radim u izdavačkoj kući Evrđunti, koja je i objavila moja dva romana. Tu radim kao urednik srpske proze i kao direktor marketinga. Završila sam pravni fakultet, tako da sam u jednom trenutku radila u Ministarstvu za dijasporu, zatim radila sam kao sekretar fakulteta. Znate kako, kod nas je čudno kada promenite toliko ove profesije i na trenutke sam se ja sama pribojavala jer je to prosto negde navodilo ljude da pomisle da ja nigde nisam u stanju da se zadržim i da je nešto nije u redu s mojim karakterom kad tako menjam profesije. Dok na zapadu je to preporučljivo upravo zbog širenja vidika, zbog toga što možete da integrišete sva ta znanja i zbog toga što nikad ne možete upasti u onu monotoniju. U mojim konkretnim sada poslovima itekako dolazi do izražaja sve čime sam se ranije bavila, jer ovo što sada radim ima mnogo veze sa pozornicom na kojoj sam dugo bila. Negde sam malo se bavila ljudima, posmatrala ih, zanimali su me, slušala sam ih, upoznala razne vrste ljudi i onda je to sve doprinelo i u tom nekom psihološkom osvrtu koji je u mojim romanima. Vi ste donali knjige za naše gledaoce. Evo ja pročitam nešto ili da ostavimo za posle. Ajde, pridaj. Poruke retko stižu, ja ne zovem, on ponekad. Razgovori su kratki i usiljeni, u svakom slučaju uvek uspevam da izgovorim reči ljubavi i razumevanja. Ali to su samo reči. Svaću onog počuču, on te stvari... On će, Bata će da nam iščita. Bata to kad pročita to... Ostali ste nam dužni jednu pesmu, to smo se dogovorili za neku sljedeći... Da, vrlo rado. Samo ja sam pozaboravljala svoje tonalitete. Nećete verovati, posle 15 godina pevanja, na primjer, pesme Luj od Vaje Kondijos, ja sam došla u situaciju da sam zaboravila reči, na primjer, ili moje omiljene visoke potpetice i tako dalje, ali ću vrlo rado da sa vašim divnim bendom i sa devojkama otpevam neku pesmu. Držimo vas za reč. Hvala vam što ste bili gost jutarnjeg programa. Mi ćemo naravno podeliti gledaocima knjige na naš telefon 011-3063-468 či 011-3063-468 delim Ivanine knjige. Hvala vam još jednom što ste bili gost jutarnjeg programa.